dan, dobri ljudi. Evo nas u Boljevcima. Danas vam pričam priču o jednoj pobožnoj i vrednoj pobednici. Počet ću od oca Peđa, koji je stup pobednici. On veruje da mu je Bog u ovom životu poslao sve. Poslao mu je decu, četvoro divne dece. I ono što je najzanimljivije u celoj priči, on kaže da mu je Bog poslao i koze. Koze su dolazile jedna po jedna i pronašli im pravi put da porodica pronađe sreću i mir. Naravno, kao i svaka poštena i vredna porodica u Srbiji, oni nisu mogli tek tako da dobiju i da im sve padne s neba. Podigli su kredit, kao i većina nas. Nažalost, nisu mogli da se izbore sa kreditom tako lako. Tu su onda uskočili dobri ljudi, Srbi za Srbe, znate već, i znate kako se kaže. Daj čoveku ribu, nahranit ćeš ga. Daj čoveku štap za pecanje i on nikada neće biti gladan. Ova porodica nije gladna. A danas ću vam pokazati kako u skladu i miru mogu da žive jedan šarplaninac Gari koji je opasan i laje. Sa njim su tu i koze, tu je i mala Bjanka, četvore dete, a koliko vidim, Peđa je na zadatku. On voli da kaže da je fizikalac, a da žena određuje kako se i šta radi. Izvolite. Savić Predrag, 47 godina. Peđa nas čeka, naravno, on je na svom radnom mestu. Ovo vam je Bjankina ćerka. To je ona mala Bjanka o kojoj smo pričali, koja se druži i sa šarplanincem i sa kozama. Ne plaši se, je li tako? Znaš li gde ti je mama? Izgleda da ne zna gde je mama. Bjanka! Sad će da stigne Bjanka, eno ga i Gari. Gari je vezan pošto on baš čuva koze, znači on, kod njega nema greške. O, dobar dan. Toliko sam čula o vama lepih stvari da ja sam došla da se uverim je li ovo istinita priča ili je to samo danas onako Instagram, Facebook, mediji. Međutim, ljudi pričaju ovde po kraju, svi znaju Peđu Savića. Da, da. Pa trudimo se, eto, što se tiče i nas i naših komšija, poznaju nas i po deci i po kozica i po našim proizvodima koje imamo. Eto, slava Bogu. Slava Bogu. Hajde da pozovemo ove drugarice da dođu, pošto ću malo nešto da te pitam za njih. Jel biste izašle? Ajmo napred. Gospođice, drugarice. Peđa, koliko ih ima? Imamo 10 mulatnih kozica. Imamo 6 malih koje tek treba da se jare. Ajmo napred. 10 muznih kozica i 6 malih. Peđa i Karolina vode brigu. Sad ja sam im dao da jedu malo. O njima prave sir i sve proizvode od kozijeg mleka. Izvolite. Aha, evo, ovo je drugarica jedna koja je poprilično velika. Zdravo. Da li hoćeš nešto da... Malo je htjela samo da se poigra sa mnom. Malo mi čušnula. E, dobro, sad... Jedu one, pa nisu nešto raspoložene. Kao u dobra stara vremena da se mi ovako ispričamo, jeste da nije taraba, ali je ovo neka modernija verzija. Modernija. Da. Da li je stvarno istina, Peđa, da je tebi, da je vama Bog poslao ove koze? Jeste, jeste. Porodice moje i ja smo mnogo vezani za manastir Fenek. I u jednom trenutku nam se javio monah jedan iz manastira Fenek i rekao nam, pitao nas je da li bi hteli 6 malih jarića i jedno malo jare, znači jarca jednog malog. I mi smo prihvatili, imali smo već neke kozice koje smo uzeli zbog čerkice naše koja je bila bolesna i tako je to sve krenulo, cela ta neka priča ko nas se rađale, razmnožavale i tako. Uvećavali smo stado pa smo smanjivali u zavisnosti od mogućnosti kako smo mogli da radimo i tako, to je u principu. Je li istina da ste samo fizikalac? Jeste, jeste. Ovo je sve moja supruga radi, to je ona. Ona je najzaslužnija za ovo sve. Ja samo slušam šta mi kaže, znači nahrani, daj vode, očisti,
sredi, odvezi, razvezi. Bravo, svaka čast, Peđa, ovo je pravi muškarac koji kaže jeste, istina je, ja sve radim. Žena mi objasni pa šta i kako. Pa sve rade, nego neće da kažu, neće da priznaju. Pitaću ja i Karolinu. A ono tamo iza nas, Gari, jel da? Jest. Čuvar. Jest. To je naš arpolinac Gari. Dedin, inače, ljubimac mog oca. I on je sad trenutno tu kod nas u gostima. Pomožete njega da pitate u vezi i porekle i svega. Uglavnom je deda nekad se bavio, imao je odgajivačnicu šarplaninaca i sam je čuvao i odgajao baš dosta tih pasa i donao nam kad je bio malo stene, eto raste kod nas i dobar je, volimo ga. Da, i retko je stvarno da se vidi da je ovako pravi su, jel tako ti koji su žuti, žućkasti i beli? Bijeli, jeste, retki su, baš su retki. Inače pušten sad, ali zbog nas, zbog snima. Neverovatno kako je tu mir vlada nekako, i koze, i šarplaninac kad je pušten, i Bjanka, i Bjankino dete, i svi tu zajedno, i niko ne pravi problem. Pa tako i živimo, i trudimo se da živimo. I volimo kad nam je puna kuća, i volimo kad nam dođu ljudi. Tako da, on je pušten i tu je sa njima spava. Mi uđemo samo u glavu, mu se pojavi iz sena. I mi volimo i zaista osjećamo divnu energiju ovde kod vas. Ja se nadam. Dobro, sad smo se upoznali sa ovom porodicom ovde, a ona porodica koja je sada u kući, koju ćemo uskoro pozvati, ko je sve tamo? Ko nas očekuje? Supruga Karolina, naravno. Dedu sam već pomenuo. I naše četvoro dece. Znači, najstarija nam je sin Dimitrije. Zatim čerka Katarina, sin Gavrilo i ponovo Angelina čerkica. Ona je najmlađa, ima 2 godine. S obzirom na to da vam je Bog poslao koze, da li vam je Bog poslao i decu? Jeste, jeste. I to je istina. Naš dobri iguman manastira Fenek, otac Makarije, je najzaslužniji za rođenje malog Gavrila i Angelina. Ako mene pitate, ovo je prava srpska filmska priča, ali baš onako na srpski način. I volela bih da sad nastavite sa uživanjem u ovoj istoj priči tako što će Peđa pozvati svog šefa, odnosno svoju suprugu Karolinu. Je li stroga kao šef? Nije. Blaga, ali zahtevna. Kako ne, sve mora na vreme. Kod njih se ide na vreme. Ujutru se zna kad se muze, uveče se zna kad se muze, kad ide, koji obro, kako se daje, šta se radi. Ako ne vratim na mjesto slučajno nešto što je ona tu ostavila, nadrljam. Je li imate radno vreme, Peđa, ili to je non stop? Ja sam zaposlen u firmi, supruga je bila sad 2 godine na porodiljskom, tako da se ona malo više zaista bavila sa tim kozicama, a ja imam moj posao, pa umeđu vremenu kako mi vreme dozvoli. Provodim sa tim životinicom. Dobro, vreme je došlo da upoznamo Savića. Je li tako, Peđa? Savić, tako je. Kad dođete u neke godine i kad sagledate sve nešto što je bilo, što je prošlo, i kad kao neka ta nevidljiva ruka koja nas vodi dovela me tu gde jesam, i mogu reći da sam srećan čovjek i da sam bogat čovjek. Eto, to mogu da kažem. Dobar dan, ja sam Gavrilo. Dobar dan, ja sam Katarina. Dobar dan, mi smo Angelina i Karolina. Dobar dan, ja sam Dimitrije. Karolina Savić, imam 38, mislim, godina. Rođena sam ovde i svi moji su iz Boljevaca. Odakle to ime Karolina? Nije svakidašnja? Pa nije. Mama gde je živela kao devojka, imali su u komšiluku jednu Karolinu i uvek kada je tu Karolinu mama zvala Karolina, Karolina. Moj mami se to dopalo i uvek je govorila da će kada bude imala žensko dete dati ime Karolina.
Inače, moji su Slovaci, ja sam Slovakinja. Ima dosta Slovaka u ovom kraju, u Boljevcima ima dosta. Svi smo, družimo se, normalno funkcionišemo, nevezano za to koje nacionalnosti. Divno. Kako i gde si srela Peđu? Je li to bila ljubav na prvi pogled? Upoznali smo se na poslu, pa da li je bila ljubav na prvi pogled, ne znam, ali simpatičnost jeste bila na prvi pogled, eto, to. Bogati svakako jeste, jer ovde ni minut, ni pet minuta ćutanja, nemoguće je ovde. Nema, nema to, je li tako? Još uvek mirno, se nešto da, dešava. Danas je još i mirno. Inače, uvek je živo, uvek je dobro, uvek je veselo, uvek je nasmejano, ima tu naravno i vaspitavanja i nekad podviknemo i nekad. Ali dobro, dobro. Ja sam Katarina Savić. Idem u osnovnu školu Branko Radičević, imam 10 godina. Idem u četvrti razred. Sviraš gitaru? Da. Sviram gitaru i eto, volim da sviram gitaru. Savić Srbislav, rođen 1942. godine, imam 80. godinu od 21. oktobra. Sam napunio 79 punih godina. Sa tih tvojih 80 godina, da li si saznao šta je sreća? Pa, sreća je. Dobra porodica, sinovi, deca, unučići. To je za mene sreća. Puno ih volim. Jako su mi dragi. Kakav je tvoj sin Peđa? O, Peđa je vredan, pošten, dobar, dobar čovek, dobar otac, super je. A Snajka Karolina? Super je ona, dobre, dobre, vredna, zadovoljna sam sa njima. Odi kod djede. Isi. Isi ti. A? Jeri. Mila moja divna, postoj mi mno, oj, osvaju moje nešto milo, kaži meni šta je nekad bilo. Moja želja onde nek se blaži, kad od mora u tvom ladu traži, a duša mi nek nalazi mira od dresija starog manastira. Ćao, Katarina. Ćao. Nosiš zvučnik, zbog čega? Pa zato što tata pušta kozicama muziku. A zbog čega? Pa kada radi, da eto, mu bude zabavno. Jel misliš da kozice daju više mleka kad slušaju ovu muziku? Pa da, mislim. Pomenuli ste mi da je štala jednom prilikom izgorela, jel tako? Jeste. Jest. To se desilo u sred noći? Jeste, u sred noći. Gavra nam je bio mali, bio bebica. Doje još i komšije su nas probudile i vatrogasci su došli, opšti haos bio, to je veliki šok bio za nas, baš je bilo onako strašno. A Dimitrije je tu skočio odmah, pomaže vatrogascima, odmah je rekao, bit ću ja vatrogasac. Nije shvatalo dete, on se igrao, ali uglavnom i te neke prve životinjice koje smo imali su malo i nastradale i tako, uglavnom iskušenja su bile razne, ali eto, hvala Bogu, obnovili smo sve to i eto, ponovo imamo to stado i radi, dobro je. Jeste se uplašili tad? Tada. Pa mogu vam reći da nisam imao vremena za strah. Nisam imao vremena, znači prvenstveno mi je bilo da spasemo te životinjicu. Letao sam onako u taj požar, crep je padao, ko prskalo je. Zamislite, preko 30-40 bala sena, suvog, kako gori. To je nevjerovatno nešto. Uglavnom, uspeli smo to da sačuvamo te neke životinjice, neke su nam nastradale.
ali uglavnom eto, uspeli smo to da uradimo. I kad se sve to završilo, nije bilo žalosti, uopšte nismo bili tužni, zato što smo pogledali ovu kuću gde se nalazimo i Karolina još dojela ovaj Gavrila i bili smo presrećni zato što nam se kuća naša nije zapalila, znači ostali smo živi, zdravi, znači deca su na doma, mi smo dobro, obnovit ćemo i obnovili smo, eto. Da li ste oduvek razmišljali i želeli da imate četvoro dece? Ne. Čak kad smo se venčali, nismo uopšte želeli da imamo decu. Živeli smo tako, mislim, u braku malo više od godinu dana. I onda smo otišli kod nekog Peđinog prijatelja koji već imao porodicu. Znači, živeo je sa majkom, bratom i dvoje male dece. I oni su bili divna porodica, vjerovatno su i dan danas njena porodica, sad više ne žive ovde. I uvek su bili nasmijali, oni su bili veseli, ta njegova majka je tako uvek bila topla žena. I onda u toj svoj igri oko dece, tad mi se javio majčinski instinkt i onda je krenulo tako da krenuli smo da dobili smo Dimitrija. I onda kad se on rodio, bila sam osjećala sam se šta sam čekala do sad da rodim dete. To je stvarno nešto najlepše što može da se desi čoveku u njegovom životu da dobije dete. Onda Katarina pa Gavrilo, malo veća razlika, njih smo naknadno dobili kad smo krenuli u crkvu i kad smo shvatili u stvari da je koliko je bitna porodica i deca, koliko su nam bitna u životu i da ih imamo što više. I onda su došli i Gavrilo i Angelina. Je li izazov četvoro dece? Pa ja mislim da mi imamo malo dece. Mislim, ima ljudi i sa više dece. Jeste možda naporno, ali opet imam pomoć, zato što je malo veća razlika, pa onda ima ko da pomogne, njih dvoje, Katarina i Dimitrije. Bude nekih momenata tako teških i to, ali opet sve se nekako pregura. Samo kad bi svi svakog slušali uvek, onda je lakše. Da li vam je Karolina najveća podrška u životu? Pa da nije nje, ja ne znam, ne znam kako bi se sve ovo odvijalo. Stalno nekako nam, od kad smo u braku, stalno nas se dešavaju svaki godin iznova neke nove stvari, nikad nam nije dosadno. Znači, zaista život sa njom je puno uzbuđenja. Znači, od prvog dana, kako smo krenuli, život zajedno stalno, ali non stop nam se dešava, nikad nam nije dosadno i eto. Mogu slobodno da kažem da nismo imali vremena da dosadimo jedno drugom, da nam bude monotono, da nam bude dosadno. Mogu slobodno da kažem da sam i dalje zaljubim čovjeka. Je li to prvi Mustang koji je bio? To je prvi Mustang s kojim sam ja došao iz Švedske 65. godine, a pre toga je tad model izašao u proizvodnji i bio je snimljen film o James Bondu. A u stvari James Bond je Srbin iz Beograda, Dušan Popov, koji je bio engleski špijun i tako je on dobio nadimak ovaj James Bond. Znači on je Duško Popov, Srbin. Pa ja sam njega parkirao kod konja i tu za par minuta je snimao. Za par minuta, 10-15 minuta dođe po 150-200 ljudi da gledaju. To je bila atrakcija. I bio jako lep auto i jako kvalitetan. A bio je jako lep i ovaj momak i jako kvalitetan. Pa tad sam imao 23 godine. A kaži mi ti koji sad sve znaš, je li Marić bio špijun? Ne, on je dobar čovjek, vrlo obrazovan i vrlo interesantan. Ja njega volim sa Čankom da gledam i sa Šešeljom. Znate što, ja sam imao solidnu mladost i bilo mi je jako lepo tamo do svojih 35 godina dok nisam počeo da gradim kuću. Bio sam, provodio sam, bilo je gradski podrum.
bila je zona Zamfirova. Da, ali tvojoj deci, mojoj porodici, šta mi poželjala? Poželjala bi im zdravlje, sreću, da uspe u životu, da završi neke škole, da se zaposli tako. Ja ću sada da idem da čestitam na uspehu vaše porodice i vašem sinu i vašoj Karolini. I da vidimo mi taj sir od koze i da krene vama i biznis porodično, pa da čestitamo međusobno jedni drugima. Može? Može. Ajde, ajde, može. Idemo. Može. Ajde, ajde, idi sa nama. Ajde, deko. Pričajte mi o vašoj deci. Sada trenutno je pubertet aktuelan kod vas. Kako prolazite kroz ovaj izazov? Pa teško je, teško je. Mogu vam reći da je najteži posao na svetu. Najteži posao na svetu, nigde nema nekog udžbenika, nigde nema nekog primjera. Ovako se vaspitava dete, ovako se to radi. Stalno morate da budete u nekim svađama pravedan sudija, ne znate šta se desilo, neki put se desi iz neznanja. Loši odreagujete, onda vam to se obije u glavu s druge strane. Znači, stalno morate da vodite računa, da budete ispravni, da budete okej, da ne pravite neki nagled, neke pokrije. Teško je, teško je, puno izazova. Šta za tebe znači odlazak u manastir? Kako ti to doživljavaš? Pa eto, lijepo je, imam tamo drugare, imam fenečke biserčici tamo i ja nastupam. I sad imam tamo jedan koncert, imam koncert. Eto. Je li pevaš nekad nešto? Pa da, pevam. Je li bi nam nešto otpevala? Nismo deca neba, oca nebeskog. Sve što smo i što imamo, sve nam je dao Bog. Dušu i telo, srce maleno. Da ga bićem celim, u istinu ljubimo. Otkud ta iskrena ljubav prema crkvi? Oboje ste u tome. I kada je to došla, ta povezanost? Eto, jel ste tako od detinjstva ili od mladosti ili ste kasnije u braku to sve spoznali? Mm-hmm. To je uvijek bilo nekako od malena, jer su moje babe pokojne išle u crkvu, verovatno odadle saznanje o Bogu i ta ljubav prema Bogu, ali kasnije konkretno smo krenuli u crkvu, to jest krenula sam u crkvu kada je Katarina bila bolesna kao mala, sa godinu i po dana, stalno je imala neke te salmonelu, kada je krenula u vrtić nije znala da priča, hoda, nije bilo odviknuto od pelena sa godinu dana. Pa imala je upalo pluća, pa bronhitis i onda tamo gde sam radila sam blizu crkve i nekako sam stalno išla u crkvu, začala ne znam, bilo mi je teško u tim verovatno momentima i onda sam tu tražila neki kao utehu, da kažem, i onda je to tako i krenulo, pa onda zainteresovanost za post, pa kako ovo, i tako je sve došlo, krenulo, u porodici i tako sa decom. Idemo na liturgiju i ta sam ja s mamom i sa sestrom, ja čuvam i možda i onda ide pričešće, možda je ja vodim, možda moj stariji brat Dimitrije, a možda mama. I onda kada se završi pričešće, onda idemo gore na posluženje i tamo jedemo i pijemo sokove i onda
pevaju Fenečki biserčići i pevaju Fenečki biseri. A zbog čega se ide u manastir i u crkvu? Šta ti misliš? Pa da bih se ljudi molili, da oni koji su bolesni da se eto pričeste, da eto, ne znam. Tata i mama poste, je li tako? Da, i ja isto postim i moj brat Sari, od 7 godina se posti. I je li ti teško pada? Pa ne, već sam navikla puno postova i malih i velikih, tako da sam navikla. I šta jedeš? Pa jedem ribu na ulju ili na vodi, jedem paštetu, ali posnu, jedem riblje štapiće, kolače posne. A šta ti misliš, Katarina, zbog čega postimo? Pa, zato što... Pa, zato što je dobro i zbog Gospoda postimo, Isusa Hrista. Eto, Katarina nekad nije znala da priča kad je kretala u vrtić i verovatno vas je to mnogo stresiralo, da tako kažem, a danas... Kad još nije odrasla devojka, ona vrlo dobro zna šta je sreća. Da. Uvek sam sa njom sigurna. Uvek sam mislila ona ne može ovo, ona ne može ono. Ali ona nas tako uvek iznenadi. Znači, neverovatna devojčica i hoće da pomogne. I na primjer, i da je ostavi malo da pričuva Gavrila i Angelinu. Ona stvarno to uradi super. Mi je zovemo učiteljica. I oni nju baš i lepo i slušaju. I, mislim, hoće sve da mi pomogne, stvarno ne mogu da kažem. I dobar je i đak i ovaj. I eto to. A molim ste, ima te i deči i mali molitvenik i onda se ja molim. Pre jela, posle jela, molim se sa mamom pre spavanja i posle spavanja, mislim pre spavanja. Imam u to malo molitveniku, ima pre učenja i posle učenja. Rekla mi je Katarina da nekad uveče zajedno, da pred spavanje imate, da kažem, neki vaš ritual, odnosno molitvu koju izgovarate. I koliko je to bitno kao eto, povezano se sa crkvom, jel tako, naša, kao što smo, mi smo običan svet, pa povezujemo se sa crkom, ali koliko je zapravo bitno što ta molitva poveže i majku i ćerku da se zajedno pomole za nešto što je najbitnije, a to je taj mir i zdravlje i sloga. Da. Pa molitva je svakako bitna za sve nas. To povezuje sve nas i duhovno i emotivno i odvraća nas od svega lošeg što je oko nas i u svetu, tako da kažemo. Imamo i rituale i to, i imamo i to prespavanje i obavezno malo posvira gitaru, poljubimo se obavezno prespavanje i to je to. To je neki, da kažem, ritual, mora tako, sve u krug. Ali imaš ti neku želju za koju baš zamoliš Boga pa ga pitaš ili mu šapneš ili... Ne. Ne, to kažem ili mami ili tati. Ne, ne kažem. Ne kažem. Hoćeš meni da kažeš? Pa... Da, eto... Završimo kuću. Hodnik da završimo. Eto. To je to. Jel znaš šta je sreća? Kada, pa... Znam. Imali smo već jednu. Pa šta je sreća? Pa kada nešto želiš i onda ti to neko nešto ispuni i onda si ti baš srećan. A šta ti je neko ispunio nekad? Pa Srbi za Srbi su mi ispunili sobu. I Gavrilu i kupatilo sobu. Eto. I kakav je to osjećaj kad ti se ostvari jedna takva želja? Pa eto, prelepo je kada ima svaku svoju sobu, ne moraš da se svađaš.
Niko ti ne smeta kad sviraš gitaru ili te nešto. Ili kad učiš. Kaže Katarina na pitanje šta je sreća da imala je odgovor i kaže da je nju to već zadesilo, jel te? Tako je ona to objasnila. Između ostalog, dobila je svoju sobu zahvaljujući organizaciji Srbi za Srbe. Kako ste ih uopšte kontaktirali? Da li ste verovali da će baš vama pomoći? Nismo u principu, verovali smo svakako da može da se desi. Nismo u početku hteli, ima mnogo gorih možda porodica i situacija nego što smo mi bili, ali smo na kraju ih pozvali i to je bilo super što su oni nama došli. Nisu nam samo sobu njoj napravili, nego i mlekaru su nam napravili, još jednu sobu za Gavrila i njima tamo gore kupatilo. To ćete videti, vi ste videli. I samim tim što su mi napravili samo tu mlekaru su meni obezbedili da mogu da radim, da proizvodim, da olakšali su mi, sve su nam olakšali, rasteretili su nam i oni su svi bili u jednoj sobi spavali, ono bilo je bukvalno ideš između kreveta, to je stvarno bilo, hvala im puno na tome, eto to je to. Jeste to bila sreća, radovali smo se, plakali smo, pevali smo, mislim, ono, bilo je lepo. Nekako Peđa veruje da sve Bog šalje, i kozu, i dece, i evo, hvala Bogu, sad kuća izgleda sve bolje i bolje uz pomoć dobrih ljudi. Jel vi verujete da Srbi mogu da se udruže i da vole jedni druge? Pa da vam kažem, to je malo teže, jer mi smo Srbi mnogo dobri i mnogo loši. Ima ljudi, ja sam gradio kuću u Kaluđerici i upoznao sam mnogo komšije i ljudi, ali mogu da vam kažem da malo među njima ima dobrih i poštenih. Više smo mi zavidni jedni na druge. Ja naravno da nisam, ja sam pomagao svakom i novčano, kako god sam mogao. I u materijalu, i u podupiračima, i u daskama, i mešalice, i tako. Dobrodošli u moju kancelariju. Ova kancelarija postoji zahvaljujući organizaciji Srbi za Srbe. Oni su mi obezbedili rad ovde. Ovo je pehar koji smo dobili na prvoj manifestaciji kolača i vina u Boljevcima ove godine. Za Veliku Gospojinu, čini mi se da je bio 28. augusta. I kakav je bio osjećaj? Kao da ste osvojili neki kup ili neki... Osjećaj je bio fenomenalan. Bili smo presretni, presretni što smo tu došli, što smo učestvovali, što smo dobili pehar i negde sam sklonila i diplomu i zahvalnicu. To je jedna divna manifestacija koja se održava inače svake godine u Boljevcima. A sad i ovo je bila malo drugačija jer smo i mi učestvovali sa sirevima, smo uleteli u kolače i vino. Ali bilo je stvarno jako lepo. Ovo su neki naši sirevi, koji nisu baš standardni, ne vidimo ih često. Svi su kozi, ali u kojim kombinacijama? Sve je kozi, da, sve je kozi. Evo stavit ću ovdje. Imamo sa belim lukom, običan, sa kimom. Ovo je sa tartufima, to je bila Peđina želja da pravimo sa tartufima, nisam se slagala sa tim, ali opet sam uzeli smo da pravimo i ne mogu da vam opišem miris tih pečora, kad krene da se rendiše, to je nešto fenomenalan miris. Nije ni ukus loš, ali o tome treba probati. Imamo sa tucanom paprikom i sa začinskim biljem. I ovdje u kalupu je i sa sustavom, ako hoćete da otvorim. Može, naravno. To je... Ovo
Znači, praktično sa sređivanjem kuće otpočeo je i biznis, je li tako? Jeste. Ova godina je bila stvarno ono, da kažem, pokretačka. Najviše se za sad prodaje ovaj sa začinskim biljem, prazan, kim i ovaj sa tucanom ljutom paprikom. To najviše kupuju. Čak ovi ljuti mogu i deca da jedu, oni njima se isto sviđa. Nije to baš nešto ekstremno ljuto. I gde je, na primjer, neko ko želi da kupi sir sa tucanom paprikom ili tartufima, može da ga kupi? Gde može da ga nađe? Kod nas kući. Išla sam, ove godine smo krenuli da nosimo na pijacu Obrenovac. Tamo smo iznajmljivali vitrinu rasladnu i tu smo stekli isto neke, da kažem, mušterije. Uglavnom, eto to, tu, kući, pijaca malo. I u Feneku smo prodavali leto, možda i tamo kad je sezona. Sad već nije sezona, već je već kraj sezone. Kada pogledate u sve ove fotografije i uspomene tu iza vas, koji vam je to možda bio i najsrećniji trenutak? Mnogo je srećnih trenutaka, ali neki kad ste to. Moj najsrećniji trenutak? Da. Ja stvarno ne... Zadnjih 15 godina. To je trenutak koji traje? To je traje i dalje traje. Ja sam stvarno srećan čovjek, ja ne mogu stvarno da kažem... Ja stalno nasmejan i svi koji me poznaju znaju da stalno smejem i stalno mi osmeh na licu i kad je teško i kad je to mi neki odbrambeni mehanizam, tako se malo borim protiv svih nekih tih stvari koje nam se dešavaju. Ali mnogo nam, znate kako, ako mogu tako da sad opet, ako se dobro mislite i ako se dobro vladate i ako su vam dobre misli, onda vam se okružuje dobrota, onda vas, nas zajedno, zaista sve nas okružuje dobrota. Vezani smo zaista za taj manastir Fenek, fenomenalni ljudi dolaze tamo, puni su ljubavi, podrške, da pomognu jedni drugima, da učine jedni drugima, kolege sa posla, poznajemo se preko 20 godina, radimo zajedno. Ovom poprilikom bih pozdravio sve. I bukvalno cela ta zajednica i sve je dobro oko mene. Ja zaista ne mogu da kažem da mi se nešto ružno i loše dešava u životu. Eto, to je neka moja životna priča. I mi imamo jednu želju. Da li možemo i mi da osetimo tu ljubav i dobrotu i da nas vodite tamo odakle vam nastaje svakodnevna inspiracija dolazi za borbu ljubav i za sreću? Da, naravno, kako da ne, ja bih volio da pogledate kako sve to izgleda. Idemo onda. Te pitao me niko nije, a ja molim te.
što sama pesma kaže, u Fenek smo pošli peške da nam, leči rane teške, jel tako? Vi nemate teške rane, ali imate ono što mislim da svaka porodica zaslužuje, a to je taj mir i ta sreća. I mnogo mi je drago što ste nas danas ugostili Savići i hvala vam na tome. Hvala vam. Nadam se da je i vama bilo zanimljivo. Da, jeste, kako ne. Ja mislim deci pogotovo. Da. Da. Jel meni nije. Da, znamo da tebi nije. Da li se osjećate posebno kad dođete ovdje u manastir Fenek? Tu vam je baš onako sve na mestu, tu je, tu je, tu je duši raj. Znači, ne, to je to. To je to. E, pa baš zbog toga što se posebno osjećate na ovom mestu i što je ovdje duši raj, volila bih da vas na neki način iznenadim. Kad prođe škola i kad prođu, eto tako, i obdanište i sve ostalo, ja bih volela da vi tokom raspusta odete na more. Jel može? Može. Znam da je verovatno teško da se sa četvoro dece spakujete, jel tako? Ali eto, vi probajte da se spakujete, ponesite ono najosnovnije, pa onda da vidimo i koze. Pa... Moramo i njih, jeste i njih negde računali. Vidjet ćemo za koze, njih nismo računali, da. Samo vas. Da. Eto, znači, da se lepo provedete i da nam pošaljete neke lepe fotografije. Može? Hvala vam puno, puno hvala. Uz Božju pomoć i uz pomoć svih nas. Hvala vam. Hvala vam. I evo nas kod čuvenog manastira Fenek. U Prvom svetskom ratu bio je zapaljen. U Drugom svetskom ratu 1942. godine skoro potpuno razrušen. Danas ovo je mesto koje okuplja mnogo dece. I niko ne veruje kada posle svake liturgije vidi koliko dece raste ovde u ovom okruženju. Meni je drago što sam danas upoznala porodicu Savić i što sam videla da oni svoj mir i rešenje svih svojih problema nalaze upravo u ovom ovde manastiru. I kao što je sveti Nikolaj Velimirović govorio, ko gradi dobro, taj ruši zlo. Njima je kuća sagrađena, svoj posao imaju, na njima je samo da izvedu decu na pravi put. A verujem da im je to najlakši posao od svih poslova koji su u njihovom životu oni imali. Doviđenja.